Hvala Gorane. Dobroveče, hvala što ste došli u Vesti. Dakle, čuli ste najavu da je zaista početak ove godine obeležio talas štrajkova. Nekih dela na dve grupe, opravdane štrajkove i one koji su očigledno motivisani nekim drugim razlozima. Ali je činjenica da se sve više govori o toj privatizaciji i da čak i od onih koji su učestvovali u privatizaciji ili barem bili na vlasti kada je ona počela, posle 2000. godine. Danas govore da je tu bilo o manjkavosti, ajde da ne kažem da je bila nelegalna privatizacija, da nije išla po zakonu, ali da je bilo očiglednih problema. Da li je sada došlo vreme za naplatu svih tih grešaka? Nažalost, jeste. Ja se plašim da će ta naplata biti sve veća što bude vreme više prolazilo. Problem u tome je da smo mi od privatizacije od 2000. godine ušli sa jednim konceptom koji nije bio dobar i umjesto da privatizaciju sprovodimo tako da imamo dobrog vlasnika, mi smo sprovodili privatizaciju netransparentnu i što je najgore, privatizaciju u koju je prljavi novac mogao odlazi nekontrolisano. E sad, kad vi kažete netransparentna privatizacija, pretpostavljam da bi neko od ljudi koji su bili uključeni u taj proces od početka mogao da vam kaže kako netransparentna. Pa zar nismo imali televizijske prenose, prodaje preduzeća, zar to nije bilo sve se dešavalo pred kamerama, a ne samo... Pred kamerama se svašta dešava i mi sad razgovaramo o kamerama, možda smo se pre nešto drugo dogovorili, znate. Aukcije ne samo kod nas, to su iskustva drugih zemalja, tradicije su najvećim delom nameštene, tenderi. I još više mogu da kažem, prema tome ako vi prenosite jednu nameštenu aukciju, kakva je to transparentnost? Transparentnost je ako bi sada mi od Agencije za privatizaciju tražili da za sva ova preduzeća pokažu ugovore, kako su ih zaključili, šta su oni platili, kad su platili i sve ostalo. Da li ste vi to kao član Saveta za borbu protiv korupcije ikada mogli da dobijete? Da ste tražili, da ste mogli da dobijete? Savet je uporno tražio, ali stalno je nailazio na jedan zid odbijanja. Vrlo malo smo dobili odgovora na ono što smo tražili, tako da nismo mnoge stvari mogli da proučimo, a koje smo želeli da proučimo da bi upravo ukazali na moguću korupciju u privatizaciji, da bi ona posle toga bila manja. Kako vam danas deluje izjava ministra Dinkića koji kaže da su u toj privatizaciji očigledno učestvovali i neki ljudi koji su doneli novac iz kriminogenih struktura? Čiji je posao bio da to zna i da li je kasno što to saznajemo danas? Ne da je kasno, to je prekasno. Malo sam pre rekao, ako je činjenica, činjenica nažalost jeste, jer je to nalaz jedne studije koje je za OEBS radio jedan institut iz Italije, da je skoro cela privatizacija kod nas vršena tako da nije vršeno ispitivanje porekla novca, to znači da je kriminogeni kapital mogao odlaziti koliko je hteo. I nažalost on je ulazio. I u tome imamo sad taj problem da su preduzeća kupovana ne zato da bi ona radila, nego zato da bi se činila čista prevara, recimo, da bi se kupovala, da bi se prodavala oprema, da bi se došlo lako i besplatno do građevinskog zemljišta i do neke atraktivne imovine koje su ta preduzeća imala, a ne da bi se osnovni biznis ili core biznis tih preduzeća nastavio. Vi smatrate da, to sam u razgovoru ste ranije rekli, da nisu preduzeća prodavana onima koji su zaista imali nameru da nešto proizvode u svim slučajevima, nego ljudima koji su imali očigledno i druge motive. Zašto kupuju neka preduzeća? I da se država nije bavila tim aspektom šta onaj ko se pojavljuje kao potencijalni kupac ima nameru da radi sa fabrikom, sa preduzećem? To je činjenica. Upravo je javnosti vratno i poznato da je Savet za borbu protiv korupcije negde još ranih godina kad je počela privatizacija 2003. 2004. skrenuo pažnju na to da je privatizacija netransparentna, da se prodaje bud zašto preduzeće i tako dalje. Na to su tadašnji odgovorni funkcioneri rekli da mi rasterujemo, da Savet rasteruje investitore i da to nema... To si danas čuje kao argument. Da, međutim, vidite da je Savet bio sasvim u pravu. Da je tada uspostavljena transparentna privatizacija, mi do danas ne bi imali ove probleme. Niko do sada nije odgovarao od odgovornih iz Agencije za privatizaciju, iz
pojedinih ministarstava, niko nije bio osim u javnosti ni pozivan na odgovornost. E sad ono pitanje od, sad je prosto pitanje šta je važnije, da li utvrditi ko je odgovoran i naterati ga da snosi sankcije ili šta uraditi sa 500-700 hiljada radnika koji su ostali bez posla, to je činjenica. I da li država sebi može da dozvoli da jednostavno kaže vi radite u firmama koje bi ovako propale i da nisu privatizovane i jednostavno nemamo za vas rešenje? Šta je rešenje? Važno je jedno i drugo. Vrlo je važno videti ko je za to kriv da snosi odgovornost. Jer ako to ne uradimo, onda će se to nastaviti i dalje. A prema radnicima treba videti šta su stvarala njihova prava. Ukoliko su oni u preduzećima koja nemaju ekonomskog osnova, onda moraju postojati neki socijalni programi sa strane države da ih socijalno obezbedi. A ukoliko je postojala obaveza prema od nekih investitora da ih isplate za neki period, onda njih treba prisiliti da to urade, oduzeti imovinu ili na neki način ih naterati. A ne sve propuste države ili nekih kvazi investitora prenositi na građane. I građani da građani plaćaju sve greške države i sve kriminalne poslove koji su dešavali. Kažu da je jedan od problema bio i lažna obećanja koja su davana ljudima. Mislite na radnicima da će sve biti u redu jednom kad se obavi privatizacija? Da, problem je upravo u tome što država upravo nije dovoljno uradila na edukaciji samog procesa privatizacije. Nije građanima jasno stavila do znanja šta znači privatizacija, kakva su njihova prava i obaveze, šta ih očekuje u privatizaciji, šta znači privatni kapital i šta znači tržišni uslovi privređivanja. Da je to urađeno na vreme i da su jasno uspostavljena pravila igre i da to bi značilo izgradnju dobrih institucija i svega toga, onda bi radnici znali šta je očekuje i ne bi bili prevareni. A ovako smo došli u jednu situaciju da smo imali netransparentnu privatizaciju, punu korupcije i kriminala i sad imamo ovu situaciju da se mnogi radnici su, nažalost, pravo bune. Hvala što ste bili gosti. Hvala vam.